više kretanja Lindstida. 59. Odličan Murray, ali dosta sreće kod returna imao. Odličan forehand. Ovo je Nilsenova lopta bila, definitivno. Po neugodno. Lepo je. Između poena da se uvede i igra bez neca kod servisa. Odličan Lindstedt. Evo prvog seta za njega i tekao. 6-3, čak dva brejka su napravili i dobili. Sjajan Lindstedt. Kako je poen bi bio gotov. Branio se opet Meri. A, lepe udarce su odigrali Mila. Evo breaka nazad. Ipak izbacio Nilsi napolje. Gema. 6-5. Kakav return je odigrao sada Orija Tekau. I pobeđuju Lindstedt i Tekau. Fantastičan forehand po paraleli i sjajan način da se okonča njihova saradnja. Ovo je bio poslednji njihov dubl u paru. Orija Tekau ide u 2013. sa Maksom Mirnjim kao dubl partnerom, a Robert Lindstedt sa Nenadom Zimonjićem. Stvarno lep način da se oproste od zajedničkih navijača i lep način da se oproste od ovog turnira, obzirom da ova pobeda ne znači ništa za kraj.